Ovo je majstor za, da li smem da kažem, za opštinski gulaš. samo da snimim ovde goste. Dobro, aj sad da čujem kako mu je majstorija, što kaže Pirotan. Sastav. Pa evo, danas smo negde u 15 do 1. Dobro. 12 sati smo stigli tu. Stavio sam tri vrste mesa, divljač, dve vrste domaćih mesa, junak i svinjsko i divu svinju. Dve vrste pečurak, jer to je išlo u protokol. Lisičara i suvi vrganj. Dobro. Sve to taze. Šta da vam kažem, osnova je, znači, sve od domaćeg, domaća tucana, aleva, domaća mast. Učestvujemo dugo na takmičenjima. Ovo je recept koji, znači, nema promašaja. Ljudi su zadovoljni. Koliko čujem, još nezvanično, osvojili smo treće mesto. Daj Bože da je tako. Vreme nas je poslužilo, društvo je tu na okupu i lepa manifestacija. Dobro, kako da ga nazovemo? Kakav je ovo gulaš? Pa to je klasika, znači u protokolu je bilo da se stavi divljač i pečurka. Pa to je bila konkurencija gulaš ili? Gulaš, da. Gulaš, aha. Jela su dobro, tu je i tanjirače, talandara. E, to je ovo, a? Tako da, već smo završili. A čekaj, gde, tu se kuvalo? Ne, kuvalo se u Kotriću. U ovome, a ovo šta znači? Što je tanjirače, talandara. A šta, zašto to služi? To je za ruštiljenje. Tako da smo imali... Međutim, osnova je gulaš, tako da su ljudi, evo, rošto nam stoji u tanjirima, uglavnom se gulaš jede. Ajde sad da ti pitam da mi kažeš šta najbolje ide, koje piće uz ovo? Za Meraklije? Mi konzumiramo domaće vino. Ljubitelji piva, znači pivo i pivo. Ko šta voli? Neki pivo vidim kao Buca Popović kiselu vodu. Buca je na posebnom režimu, vjerovatno, možda ga pritisak muči. Dobro. Lepo je, lepo je. Uglavnom, evo, ovaj veliki broj ljudi, znači, došlo, manifestacija lepa je tako. Odlično. Svaka čast.